Zdravo, ja sam Anja. Ja se nalazim na svom radnom mestu, zapravo ovo za mene nije radno mesto, zato što se nalazim u jednom kutku gde radim za čoveka, koga inače veoma cenim, poštujem i vrednujem kao pisca i autora knjige koja se nalazi iza nas. Svi se pitaju šta je iza kiše. Šta je iza kiše? Iza kiše, ono što je iza kiše, osim što možete naravno saznati kada spoznate sebe, možete saznati kada dođete kod nas i kada pročitate knjigu koja govori o pravim zaboravljenim vrednostima, koja govori o iskustvu čoveka koji je išao težim putem, koji je prelazio preko životnog trnja, koji je imao razne prepreke na svom putu razvoja i mentalnog i emocionalnog rasta. I ono što je važno u ovoj knjizi je da je svaka reč proživljena, svaka reč ima iskustvo iza sebe i težinu, tako da ne možete da ne poverujete, ne možete da vas ne motiviše i ne možete da ne promenite ugao gledanja kada pričate o njoj. I zaista vas promeni kao čoveka, oplemeni kao osobu i ulije vam tu onu nadu i iskru koju možda nekad čekate na nju, ali kada pročitate ovu knjigu pronađete. Tako da je knjiga apsolutno za svakoga ko želi i da unapredi svoj kvalitet života, a ko ujedno želi i da otkloni te prepreke koje mu se nalaze na putu. Takođe, ovde imamo i moj kompas, to je vođeni dnevnik našeg autora. To su 14 tema, oblasti po kojima je on radio kada je menjao, kada je koračao svojim putem i kada je spoznavao stvari. Ono što je dobro je da dok pišete izbacujete onaj deo sebe koji je možda negde zaglavljen i zaboravljen u vama, a samim tim što imate ovde smernice, zadatke i savete, vi dolazite do raznih spoznaja, osvešćujete sebe, delove sebe i takođe samim tim unapređujete kvalitet svog emocionalnog i psihičkog života.